šta je to, kaži, šta je to, gdje je to, ti mi kaži. Šta je ljubavnik? Ljubavnik, to kad neko zaljubi u curu, ideš na ples sa njom, razgovaraš na Instagramu. Ljubavnik, to je ono kad cura ima momka i još jednog, pa ona onda njega vara, pa oni onda prekinu. Ljubavnik kad nekoga voli ili... Šta je stomatolog? Kad se nekoga zaljubi. Stomatolog, to je isto ko bandera, ali to je veliko, i po metara, ali ima oni šipke dole, može se penjeti gore. Stomatolog, to je nešto popravlja zube i djeca dođu kod stomatologa i stomatolog im vidi zube i popravi im i bude im sa zubima sve u redu. Šta je paracetamol? Stomatolog je onaj, ja se njega bojim, stomatolog je zubar, onaj, većina djece se boji stomatologa. To je kad neko umre, popiješ tu tablete i ostane živ. Paracetamol, to je ona tableta što se pije kad te boli glava. Paracetamol je ako te boli glava, on se pije sa vodom, onda morate prestati boliti glava. Jelka, to je za Djeda Mraza, kad dođe Djeda Mraz da stavi ispred poklone. Jelka je ono što dođe Djeda Mraz i donese poklone i onda se to kiti i djeca budu sretne kad dođe Djeda Mraz. Jelka je, mogu biti veće, mogu biti manje, donese Djeda Mraz ukraj jelke, donese paketiće i... TikTok, tu mogu ljudi snimiti, možeš i ti ponjavljati, ali ima neko to, ja nimam, ali imam Instagram, to je bitno. TikTok je ono što te prate ljudi i onda te lajkuju video i što imaš puno onih pregleda. TikTok je gdje se snimaju neke videe, na tome moraš postati popularan. To je to, šta je to, kaži, šta je to, gdje je to, ti mi kaži.